U internim krugovima poslastičara dobro se zna. Ako slaviš dečiji rođendan, naručiš tortu sa crtanim junacima. Ako je venčanje, zidaš nekoliko spratova. Za godišnjicu nije bitan ukus. Daj samo oblik srca. Većina ljudi pravi identične izbore. Kako onda predstaviti šta sve naša torta zna? Paralelno sa našom dilemom, na mrežama već kruži Everything is Cake trend sa hiperrealističnim tortama koje izgledaju kao predmeti iz svakodnevnog života. Neko je morao da preseče i ukači se na ovaj trend i kod nas. Zato spojimo lepo i ukusno, pozovemo klijenta i naručimo redom. Tražili smo jednu kafu, onda piletinu. Može i fiksni telefon. AliExpress paket. Savršeno složene košulje. Deo letnjeg outfita. Kreirali smo tako digital video kampanju kroz 6 video snimaka u kojima dovodimo u sumnju šta je fikcija, a šta stvarnost. Tezu da je sve torta, dok se ne dokaže suprotno, branili smo na Instagramu, Facebooku i internet portalima, gde smo bez imalo griže savesti sasekli iluziju i pokazali presek. Više od 1.000.000 puta zabrinuti korisnici Facebooka i Instagrama pogledali su kako hladnim oružjem napadamo predmete, što je izazvalo engagement od skoro 600.000. Cilj nije bio direktna prodaja, ali je nešto više od 20.000 ljudi kliknulo na banere na portalima i otišlo na internet prodavnicu. A od ovoliko torte izgleda da ni tvoj ekran zapravo nije više ekran.